Kažu da beba trpi posledice maminog ponašanja i pre začeća. Znači da bi svaka buduća mama trebala da razmisli o svom načinu ishrane, o svojim navikama, pa da uđe u trudnoću. Rađenje vašeg deteta dobijete ogromnu odgovornost. Treba da uradite ono što će vaš organizam da prihvati kao zdravu odluku. Treba da jedete 3 obroka i 2 užine. Treba da unosite voće i povrće. Treba da jedete kuvanu hranu. Ne treba da uzimate gazirana pića, energetske napitke. Ne treba da pijete par šoljica kafe u toku dana. Ne treba da se lišite čaše vina ako imate neko slavlje. Pa neće se to ništa drastično desiti, ali ne možete nazdravljati 5 puta dnevno. Uzimajte sveže voće, gledajte da to uvek bude voćni sok, ne gaziran, a ne onaj veštački. Nemojte svraćati na kiosk da jedete hamburgere. To niti je za trudnicu, niti je za mamu dojilju. Opasnosti koje vrebaju sa tom brzom hranom su ogromne. Začinjena hrana, to je jednostavno kulturološki. Ako ste vi navikli da stavite neki začin, da imate malo više bibera ili to, vaša beba će se tokom trudnoće navikavati na ukus. Jedan interesantan podatak, 12. nedelja gestacije počinje da se stvara ukus kod bebe. Beba već kroz plodovu vodu osjeća i navikava se na ukuse namirnica koje mama unosi. Vi vašu bebu vaspitavate od prvog dana začeća. Navike u ishrani vi stvarate. A zato tokom trudnoće treba da zaista imate balansiranu ishranu. Izbegavajte cigarete. Nikotin je vrlo štetan. On može da dovede, i to je dokazano, da se potencijal vašeg deteta smanji za 20%. Ako je predodređeno da postigne ogromne rezultate, vi ćete potencijal vašeg deteta smanjiti ako budete držali cigaretu i tokom trudnoće i dojenja.